Što ga razlupa, majko mila. Lijevo, digni ga malo, digni ga. Bravo. Puno onaj koper lisa. Neka siknu gore. Šta kažu ljudi? Nekoliko si batina. Pa ne znam, ljudima je smiješno bilo. Šta ima? Nis ga donio. Stanici. Nema više spasa. Da samo za minalima. Ništa ti se. Da baš da pada. Ja. To ne zajeba. To sam uradio. A on je baterija. Evo sad će jedan invert preko nas, ako se ne sluša. Zebava je nisko, ako mi skinuli 9 vlaka do glavi.
sa ruku skloniš. Ja samo što sam nalijepio ono... Ja. Ovu ne moraš zoomirati uopšte. Aha, to je veliko. Zato neko ide kao dosta. Ovo je dobro isto. Gdje? Gdje? Ne mogu ga pronaći. Tamo imam sad Evo ga gore. za nogu. O da.